oni svakako da žele da iskoriste one osnove atribute slobodne zone, poslovanje bez carine i bez PDV-a kod uvoza robe, ali takođe žele da iskoristi drugu povoljnost koju ne pominjamo često, a to je da je i poslovanje između korisnika zone oslobođeno plaćanja PDV-a. To znači da ukoliko neka uslužna firma radi u režimu zone, može drugim firmama za koje vrši usluge da fakturiše tu uslugu bez PDV-a, što značajno doprinosi njihovoj uticaju na cash flow tih firma. Koje su najveće kompanije koje postaju u zoni? Pre svega je na prvom mestu je Tiger Tires, i po veličini, i prema broju zaposlenih, znači i prema obimu. Obim te kompanije je oko 600 miliona evra, ono što se dešava preko zone. Na sledećem mjestu je Tigar AD i odmah i D-Company. D-Company posluje u režimu zone i upravo radi po principima koje sam naveo. Iza toga je su manja proizvodna, manja po obimu, ali ne manje važna preduzeća za koje mogu da kažem generalno da ona imaju obim preko oko milion evra svaka pojedinačno. To posmatramo na godišnjem nivou. Na godišnjem nivou, tako. I sve ostale kompanije ne prave negde oko 150 miliona evra van Tiger Tires. Tako da je ukupan obim poslovanja svih firmi u režimu zone negde oko 800 miliona evra. Koliko je važno ako govorimo recimo o ovim malim preduzećima koje se bave proizvodnjom ili uslugama u okviru slobodne zone u smislu upošljavanja radne snage? No, to možemo da posmatramo kroz borbu za svako radno mesto pojedinačno. Jedno radno mesto znači rešavanje problema jedne porodice. Preko 400 radnika rade u tim drugim proizvodnim firmama, neke sa desetak radnika, neke naročite firme koje se bave tekstilom, imaju 60-70 radnika. Od tekstilnih firmi izdvajamo Emi Roljo koji ima više od 300 radnika. Nemam tačan podatak, ali mislim... Da, tu se kreće ta brojka. A sve ostale su važne. To se jedino vidi u trenutku kada se završava, kada se menjaju smene, koliko zaposlenih, pre svega žena, ima na ovom našem području zone. Kakva su vaše očekivanja za naredni period? Da li očekujete da broj preduzeća bude, koja posluju u okviru slobodne zone, budu porastu? Često se pominje ponavljanje svetske ekonomske krize, pad ekonomije i tako dalje. Nama interesovanje za prostor u zoni se ne smanjuje. Naprotiv, mi stalno imamo upite nekih novih firmi koji su zainteresovane za rad u režimu zone. I ne samo zbog tih, da ih nazovem, legitimnih zakonskih pogodnosti. Poslovanje u zoni znači sigurnost, evidenciju ulaska, bezbednost i u vreme kada firma ne radi, ipak je sve se to dešava u jednom kontrolisanom okruženju sa potpunom infrastrukturom. I nama koji brinemo o održavanju te infrastrukture. Te firme, znači, nisu prepuštene sami sebi, nego smo mi zaduženi da njima stvorimo najpovoljnije uslove.